Nika? Kaj si moja lepota moja. Kaj te snimamo se, banjaš? Ubavi na drugari. Sunny shining, odmah vreme, to je easy. Uživajte u životu, ne propuštajte ni jedan mik što možete da ga iskoristite, da se opuštite i da ne mislite na ništa lošo. Prava nirvana. Zen. Čista terapija sončeva. Ja sam Lajan in Zajan. Pozdrav do site. Uživajte kaj da ste. Samo pozitivno i do mojite dragi kolegi i bistro drugari. Ćao, čao. Uživaj sreća moja, uživaj lepota moja. Bravo, bravo, bravo. Tiš, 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 tiš. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Malku treba zuba u život. Jedno kućence. Sad vreme slobodno. Sonce. Gradski park. I ništa poveće. Pozdrav, momci. Devojke, koleške, kolegi, prijatelji, rodnini, familijo i cel svemir, univerzum, galaksiji, paralelni univerzumi.